I veliki pozdrav svima, danas igramo CS. Sad uzem pušku. Treći igramo dan 2 night mapi. Padio sam. Eto. Što ovaj dubio neće. Vidi ovaj desa. Kako ga ovaj nije uspio biti kakav bi želi? Vidi ovo. Ovo ne znam kako će spustiti. Uvi, prošao će tako. Dobro, vidiš. I da li sam mogu su, dobro. Mi smo teroristi, koliko vidite sad uređujemo Counter terorista 16.5. Evo, nešto. A još je ova partija valjda da se igra 15 minuta. Sad ne mogu niš da ovaj bačet točka i jesu 15 minuta. I gledat ću mi da pobedimo. I ovaj igra skop. Ovo imam nekom drugom. Ovo ima dobar skin za pušku. Ništa, izgleda će sad i ovoj partiji pobediti i Counter terorist. Hoće, 100%. U prošloj epizodi smo igrali isto kao Counter terorist i sad smo teroristi. Da. Što nije bilo da mogu da se nemaš. Vreme za kupovinu i sad ću ovog čekati na rješenju. Pošto ima jedan da... Dobro je što se nešto. Sad ću da uskočim. Ovo je bio nestrojično. Sad do kraja ovog meča, tačne partije, nije izgubio. Smo razlika, tako i 6 minuta. Ja dobio kill desno, ja su mene ubacili. Čak nisam imao listiku, to sam putem. Ubij ga, bravo. Ova puška nima listiku, ovaj lik ima. Ali izgleda da će mi i ovo nešto izgledati. Evo, kako to? Sad ću ja uzeti pisu, tu pušku i snajper, uzet ću tu pušku i ovaj pancir. Gdje sam ja to odbio? Imam bombu dužu. Čekaj, bomba, evo. Se uspije dužu. I jebem ti dužu. Da vi mogu odavde da iskoči svaki sekunde, kasno je. Svaki dan je ovako ovdje. Svodi me ovaj stavim. To ima vama. A to ovaj. Evo ga. Nema.
Idem neko drugo. Ste ubili se u adresu. Evo, ne mogu jednog lika ubiti. Prvo. Što je mogu da? Sad će da skočimo od ovako. Mogu smijenio sam kroz vrata da prođe. Ajde uzmi. Ja mrtvi su. I dobio sam bombu. Ali opet će ide pobjeti. I koji sam sad? Nisam. Jeste, jesi. Još i kada se izgubio. Idem koja razmišlja. Ništa. I da će se upištiti. Koliko još do kraja meča ima? 10 minuta. Ovaj zašto? Koliko oni složi benzolu i ovaj? Ajde izađi. To, evo ga. Ljudi ja promaši. Gdje kaj da nisam vidio od toga? Šviti. Bacio smoke i nisam ubiti. A ovim bojim ubiti. Dobro, idemo ovdje. A, ovo je... Čekaj, ko to sad? Ovdje nema nijakko. Možda mi da ovdje. Imam 19 metkova, a 76 šaržera. Ubiju mi, bolje ja da se skrijem. Jeste. Nema ni ovdje da ajde ti to. Dobro. Ajde. Nema nikoga. Dobro. Ovo ljude prije, joj, kako nisam vidio da ima kalaš. Jaj, vidim vam. Ok. Dobro, još 8 sekundi do kraja meča, a do kraja partije 9. Dobro. Koliko mislim imamo? Dobro. Koju ću pušiti sad? Uzet ću ovu i sprinter. Sprint. Tako je. Evo ću. Imam para za ovu. Imam i za bombu. Ne. Ovo može puška. Daš imam bar dobro. Ovo je došao neki. Sad kad izađe s ovom šotkom imam po 6 pati da kako. Ajde izađe. Ovo je super. Ajde, sad izađe. Kako jebote život? Jaj, ljudi. 50 sekundi. Dobro, imam još 8 minuta da snimam ovaj klip i onda i svoj. A hoćete da snimim klip kako da skinete CSGO kao ja za džabe, da ne date ni dinara jednog, a da imate ovako kao ja da igrate, vidite, igrate s ljudima, zabavate, samo vi to napišite u komentarima i ostavite mi jedan like, da ja znam da vi to želite. Neko ne verujem da ću sad to snimiti. Evo ga, prošao. Ajde, jebem ti snajpera, mislim ja sam glup. Čovjek, sad gledaj za 9.16, sad gledaj, za 7 minuta
Oni nas stignu i prestignu pobede nas. Ako sad to bude bilo jednostavno. Ček, vidite koliko ja sad sati snimam. Ček, dok krenem ka kamer. A da, ja ne snimam se facecamom. Ne, ako želite da snimam facecam, tačnije da krenem... Pardon. Da krenem da snimam sad. Ovo je dobra puška koju sam uspova. Brza je, a ima i jak demiš. Pa klikno sam je. Mi to jebote, kakva je ovo. Brza je ova puška, vidite. A znaš kak je jaki metko ima? Pogodiš ga jednim metkom, otkineš u portal. Mislim, nije baš tako, ali opet jako. Šta se da kaže? Kodinete to, ostavite like, subscribe. Po redu. I ako želite neku igricu da snimim dug osim CSGO-a i ako mi je 8 drugi klip od CS-u, opet, ako želite neku drugu igricu, vi mi sam to recite i koju. Ako budete želi GTA 5, jednog neće biti, zato što nemam takav kompjuter. Nemam doma, ali ne znam, za neko vreme ću dodati još rano, pa ću onda valjda moći da nisam će mogu ja i sad da igram ovako, ali ne mogu da snimim. Pa i dodati, ja mislim, 4 giga rano ću onda valjda snimiti. Tačnije, bar ću uspjet nešto snimiti, bar će. Ali ne znam šta je biga. Ne mogu, ali ne znam šta drugo mogu. To što 100% ne bi uzeo original verziju. Ne idem ja vam. I kako pokal mogu zeći. Još ga sad ću i ovo da nas pobedi. Dobro. Čekaj, ovi si skrenuli bombu. Jebeno su ustavaš. Čim ono rekla bomb, klite. Joj, jebem te u oči kako skočio na zemlju. Joj. Kako ovaj ko ninja, a se opet pobedili. Opet smo nas pobedili. Makar za 7 mečeva vodimo dobro. Ne znam sad tačno koji pušku duže. Ovo duže snajper. Nije da pa još neka. Što da neka? Sad da nađem neko drugo mjesto, kada koliko moje. Koliko je? Ništa postavlja ovaj smog. To su bacili ove su taj. APB. Čekaj. Ne mislim bar da ću dobiti copyright za ovo. Nemoj banan. Dobra, uspio sam igdje pobediti. Daš je da preživi. Možda pobediti, mislim, mi vodimo, trebalo da pobediti. Sad ćete biti tu. Ne bih volio da sad izašli ovdje. Dobro. Nisu zašli. Mogu da se sakrijem ovako. Ajde uđite. Uđite. Ja, kakav je to kompjuter, imate kanal. Sad ću najverovatniji jedan otvorenje. Moram samo... Čekaj da ja uđu jednu lijep sniper ili bolje ja ne mislim. Pa te čoveče gledaš ovoga iza nas gdje? Jebem u mamu kako se sakrio. Dobro pa snimamo još. Imamo 2 minuta da snimamo. A nema šanse da snimamo. 2, 1, ajde, pukni bomba, pukni, tako je, bravo. Nema šanse da nas stigne, evo igramo još 2 minuta i 17 sekundi, a mi ih vodimo, nema šanse da
da nas pobede 8 puta. Ovo je najveći meni problem, ne znam koju pušku da zato što ne znam baš koja je dobra puška, evo ovo. I gir uzimam ovo. Imam baš i za ovaj skin moćan, i ovaj mi se nekako sviđa, što je ovo neka mačka na pištolju na crta. Oj, jebem ga, nisam ga stigao kući. Evo vidi vatru baci. Neće vam vatra pomoći da me ubijete. Neće biti tako. Da si stavimo ovdje ovako. Joj, vidi. Lijepo lik. Dobro. Nemoj mi do mene doći. Ajde požar, dobre neslanske. I bomba, joj pa kako lepo, vatru i bomba, pa lepo se ne zareći. Joj, još nisam i listio, igramo još. Pa još 4 sekundi. Pa dobro, mi smo dobro istinu. Nije bilo baš kratko, može jesti. Ja, da li ćemo biti 15 minuta. Ne, negdje 10-11 minuta. Mislim da će biti ovaj film. Možda i kraće. Svaka čast, čovječe. Evo, 30 sekundi. I da nas pobede. Svaka čast, mi smo pobedili. Svaka čast, gotovo, ne može. Idemo sve sad ovo i ovo. Puška je meni bila dobra. Tačnije je 1.6, ne znam, liči mi na jednu pušku iz 1.6. Like, svi oni koji su igrali 1.6, bar mislim da je jedan čovjek igrao ovdje koji ne gleda 1.6. Svi ljudi su igrali lično. Liči mi na jednu pušku iz toga, a ne mogu da sad taše setim koja. Mislim, mogu da se setim, ali ne liči toliko puno sad na tu pušku. Ili su je promenili sad u onom CSGO ili ne znam je šta su radili. Ali ja puknem, ovako malo mi zaprašim. Vidite, hajde zaći. Nemoj gasti. Joj, ovaj flashbang. Pa, a ne, koliko je što? Kaj su mi? Izgleda, nećemo još dobar. 18.11, dobro, pojeli ću sad još na partiju. Ovo ću pobediti. Kaj je slušao? Bravo. Ovo ima isti skin za sniper kao i ja. Ovo ima baš dosta filova, 27. Ojej. Ja sam... Dobro. Ja sam završio.